Izuzetna je čast što je danas među nama profesor dr. Ljubomir Grujić. Profesor dr. Ljubomir Grujić je bio profesor Mašinskog fakulteta, ali i profesor Elektrotehničkih fakulteta u Francuskoj, Južnoj Africi i Sjedinjenim Američkim Državama. Profesor Grujić je objavio 127 naučna rada, 172 naučna rada u zbornicima sa naučnih konferencija, 21 knjigu na srpskom, francuskom i engleskom jeziku. Pored ove sjajne karijere, profesor dr. Grujić je dao izuzetan naučni doprinos u oblastima razvoja neuronskih mreža, kvalitativne teorije dinamičkih sistema, teorije linearnih i nelinearnih sistema automatskog upravljanja, teorije stabilnosti dinamičkih sistema sa primjenama, teorije praćenja sistema automatskog upravljanja sa primjenama. Međutim, naučni doprinos u okviru osnove teorijske fizike i teorije relativiteta, koja u svojoj kompleksnoj analizi dovodi u pitanje postulate teorije relativiteta, predstavlja revolucionarni upit celog matematičkog i fizičkog modela relativiteta. Profesor dr. Grujić se također godinama bavi jednim sasvim drugim dugogodišnjim angažmanom, borbom za ostvarenje poštovanja Ustava i zakona Republike Srbije i očuvanju nacionalnih interesa srpskog naroda i u tom smislu je godinama komunicirao s institucijama države, argumentovano tražeći poštovanje zakona i Ustava, insistirajući da nosioci vlasti moraju obavljati svoje dužnosti u skladu sa ustavnim ovlaštenjima. Profesor Grujić je u toku prošle godine zajedno sa članovima Odbora narodne inicijative organizovao potpisivanje podrške narodnoj inicijativi i u toku prethodnih nekoliko mjeseci predanim angažovanjem radio na organizovanju odbora u opštinama Srbije u skladu sa dokumentima narodne inicijative po kojima kroz nekoliko suverenističkih skupova treba biti formirana platforma za narodno učešće u vlasti. Profesor Grujić će kroz izlaganje dati izveštaj o procesu organizovanja trenutnim rezultatima i aktivnostima narodne inicijative u prvom delu izlaganja na temu izveštaj narodu o aktivnostima narodne inicijative, a u drugom delu zasedanja će ponuditi odgovore na pitanja moderatora i novinara. Dakle, dobro je dodati još neku reč. Kroz mjesece govorimo sve i svašta, ali vreme je neumitan sudija svih istina. Pa tako govorili smo o nadolazećoj ekonomskoj krizi, a sada mnogi govore o tome i kako polako kriza zahuktava. Koliko su poskupili proizvodi i usluge danas u Srbiji? Kolika je inflacija? Ako je stočna hrana poskupila od 150 do 200%, a sve ostalo najmanje 30%. A u svijetu pre neki dan pojedini mešetari su uzeli 3,6 milijardi dolara u sferi kriptovaluta u kojem pored naduvanog novca nestaje i uloženi novac. Šta li će biti rezultat ovakvih kretanja u financijskom svijetu? Na drugoj strani, nalazimo se u prvoj fazi primjene klimatskog oružja. Pogledajte, zamislite poplave u Dubaju, Turskoj, na Krimu, a u Europi pada led i pokriva zemlju kao sneg. Na drugim mjestima presušuju reke. Tesla je imao krupnih razloga zašto svoje izume nije izlagao otvorenije, nego je modernom čovjeku potrebno oko 100 godina da dođe u poziciju da ovako i na ovu svrhu koristi izume genija. Međutim, ovo je tek prva faza. Istovremeno, Crno more postaje najznačajnije mjesto okupljanja velikih sila. Paradoks je, jeste s obzirom na snagu ruske oružane sile, ali svejedno, tendencija traje. Izgleda ulazak u Treći svjetski rat potrebuje velike i raznovrsne pripreme. A kod nas, kao u paralelnom svijetu, izdanici i veleizdanici se hvale patriotizmom, neradnici i obični tatovi bogatstvom, mediji obskurnim tipovima i sadržajima kojih ni u romanima nema. Ima i slavu, kao recimo dan policije, gdje pripadnici policijskih snaga stoje u stroju na nekih 40 stepeni Celzijusa, dok slušaju govornike koji sjeđaše po šatorom, pa tako njih 29 pripadnika nije sačekalo kraj veličanstvenih obraćanja predstavnika vlasti, nego su ih iznijeli onesvešene. Jer parada je parada. Nadalje, nadzor protestuje na sve strane, ima jedan i u Vrčinu, protest za vodu, jer opštinari nisu desetine godina stigli da ulože u još tri bunara, pa da narod u 21. veku u Beogradskoj opštini ima vodu. Šta da se radi? Ima protesta jer ulica je jedino mjesto gdje ova vlast ima uši, ali još je to dobro dok ne bude imala na ulici i oči primjereno začuđene na činjenicu šta se to desilo pa je narod nezadovoljan. A pred skupštinom protest traje. To je također jedan paradoks. Što je manji, to je uporniji. Kako kažu, svijet nije sila istine u broju, nego u istini.
Zato u 21 čas dođite svakog dana. Sad još imate priliku da date intervju, kasnije možda bude velika gužva. U tom smislu hvala svima, profesorima, gostima, medijima, Medija Grup Nova 11 Miroslavu Topaloviću, Danga Info i doktoru Nenadu Čkonjeviću sa porukom. Varljivo leto 2021. ima i varljivi mir. Čini se da ovaj put to i vlast osjeća. Izvolite, profesor. Ja se zahvaljujem gospođi Gordani Kangrigi Mikulić na pozivu da još jednom ovde govorim o narodnoj inicijativi ovog puta, da izvestim narod i sve vas prisutne, profesore svih univerziteta u Srbiji i srpske profesore po belom svetu, o aktivnosti inicijativnog odbora Narodne inicijative. Ja želim da pozdravim sve vas, sugrađanke i sugrađane, državljanke i državljane Republike Srbije širom sveta i u Srbiji. I hteo bih da kažem da je ovo bilo izvanredan uvod gospođe Gordane Kangrige Mikulić za ovu temu. Prosto se pitam da li treba još da o tome govorim. Međutim, koliko god da govorimo, ne možemo da kažemo i da iznesemo sav jad, svu teškoću, svu bruku koja sve više ovladava nama, a dolazi od uzgore. Posebno želim da se obratim vama, moje drage koleginice i kolege, profesori univerziteta, sa ovog mesta, Sabora univerzitetskih profesora, da vas prosto molim da sledite primer našeg velikog pesnika Milana Rakića, koji je išao sa narodom da se bori. Ne da se držite samo katedri i da pozivate narod da sa elementima dostojanstva se odriče dela svoje otadžbine. Ja se obraćam, drage koleginice i kolege, profesori univerziteta, današnji, nekadašnji, koji ste sada u penziji kao što sam i ja, i budući, a to znači sadašnji asistenti, saradnici, docenti, svima vam se obraćam. Vi ste i mi smo, tako bi trebalo da bude, najobrazovaniji deo srpskog naroda. I trebalo bi da dajemo primer kako se čuva zemlja, kako se čuva narod, kako se brine o zemlji i o narodu i kako se štiti. I zato vas pozivam i molim, imajte u vidu, kao što je rekla gospođa Gordana Kangrige Mikulić, vreme neumitno prolazi, sa vremenom se menja situacija, a situacija koja se u ovoj zemlji menja je sve teža po nas. Evropska unija je rekla, morate da uđete u Evropsku uniju. Srbijo, moraš da uđeš u Evropsku uniju. Naši vlastodršci, predsednici Republike, onda potom odmah nas obavestili. Evropska unija nema alternativu i nema diskusije. Narod se ništa ne pita. Evropska unija potom nama kaže, e, sada morate da ispunite ove uslove. Zato što vi hoćete da uđete u Evropsku uniju. Naši vlastodršci nama kažu, ha, da bismo ušli u Evropsku uniju zato što hoćemo, mi moramo da ispunimo te uslove. A ti uslovi se postavljaju samo Srbije. I stalno sve novi. I stalno će biti novi. Dotle, dok god postoje Srbije i Srbija. Jer to traje više od 1500 godina. Da se srpskom narodu postavljaju uslovi i da se on istrebljuje po onom algoritmu
3P. Pretopi, proteraj, ako ne uspe, pokolji. Oni koji su sprovodili genocid nad srpskim narodom više puta optužuju nas da smo mi genocidan narod. Pa kakve dokaze imaju za to? A naša vlast ne traži od njih dokaze. Naša vlast donosi deklaraciju o Srebrenici, sramnu. Tako da mi, koji nismo pitani, narod ove zemlje, koji nije imao mogućnost da kaže šta misli o svemu tome, mora da trpi. Mora da prihvati da naša vlast sklapa sporazum, da će svo smetlište, đubrište Evropske unije da se taloži u ovoj zemlji. Da naša vlast neće da otkrije državne tajne svom narodu. Jer je ono što je potpisivala sa stranim vlastima, to su državne tajne za naš narod, pošto stranci dobro znaju šta su potpisali sa našim vlastima. Za njih to nije državna tajna nikakve Republike Srbije. Mi moramo da podnosimo da nam se deca iseljavaju, a da bi se u prazne kuće, pitajte Grocku, šta beš ono na Grockoj pre neki dan, da se otvaraju vrata migrantima. Evropska unija daje neke pare nekome da bi se ovde lepo udomili migranti. I to daju vlade zemalja koje su donele toliku nesreću tim migrantima, pobeglim ili koji pokušavaju da se spasavaju i beže iz svojih zemalja po belom svetu, da oni sada njih udomljuju ovde, kod nas. Mi smo gostoljubivi i gostoprimljivi narod uvek bili, ali ne na ovakav način. Ne znam koju strahotu za kojom treba da ređem. Da li to što prodaju sve što je ispod zemlje, ili što preoravaju sada, hoće da preoravaju zemlju, ili što prodaju decu, ali ja mislim da nema ništa gore. Ni za čoveka, ni za porodicu, ni za narod, nego što je prodaja dece. A to je zabranjeno članom 26 Ustava. Zabranjena je trgovina ljudima, ali vlast Ustav ne interesuje. Jer Ustav znači ustaviti, zaustaviti. A koga treba zaustaviti? Pa član 3 Ustava kaže vlast mora da se povinuje Ustavu, jer Ustav to je zakon, ali vrhovni zakon i temeljni zakon. I prema članu 16 i članu 194 Ustava svi opšti akti, svi zakoni, svi međunarodni sporazumi i dogovori moraju da budu u skladu sa Ustavom. Vlast to ne poštuje. I onda, pred Domom Narodne skupštine, je u julu dva puta i u septembru jedan put doneta odluka da se Aleksandar Vučić razrešava dužnosti i funkcije predsednika Republike, ali to je bilo desetine ljudi koji su jednoglasno donosili te odluke. To nije imalo odjeka. Ni sve peticije njima da se urazume nisu imale odjeka. Aleksandru Vučiću od pre u prilike godinu i po dana dala data velika šansa. Kad ide u Brisel da im kaže ja sam činio sve protiv ustava svoje zemlje.
kršim neprekidno, nemilosrednu rezoluciju Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija samo da bi došlo do dogovora. Ali sa vama nema dogovora. I od ovog trenutka ja, Aleksandar Vučić, to mu je bilo predloženo, prekidam sa tim i vraćam se poštovanju Ustava i rezoluciji Saveta bezbednosti. Ne, on to nije prihvatio. On je nastavio dalje da ruši ovu zemlju. Uveo je sistem ucena, neviđenih ucena na kojima drži svoju vlast. U toku jednog od tih sastanaka pred Domom Narodne skupštine u oktobru mesecu grupa građana koji se nisu lično ni poznavali, pa su se tada upoznavali, odlučila je da iskoristi ustavno pravo, da smo mi građani izvor suverenosti ove države, što znači da smo mi suveren ove države i da se ta suverenost naša ostvaruje na tri načina, referendumom, zatim narodnom inicijativom i preko naših slobodno izabranih na neposrednim izborima, tajnim glasanjem narodnih predstavnika, 250 narodnih poslanika i predsednika Republike. Ustav nigde nije odredio kako narod da opozove predsednika Republike, niti kako da opozove narodne poslanike. Zašto? Zato što Ustav i zakon određuju da poslednji uslov da oni stupe na svoje dužnosti, preuzmu funkciju, jeste da polože svoje zakletve, a u tim zakletvama stoji da će da poštuju Ustav. Nažalost, i narodni poslanici, predsednik Republike, članovi vlade, predsednica vlade i članovi sudije Ustavnog suda ne poštuju Ustav, prekršili su zakletvu i time su izgubili legitimitet i postali su ljudi koji bespravno vrše najviše državne funkcije, zauzimaju najviše državne položaje i zato su oni uzurpatori. S obzirom na to sve, mi smo koristili to ustavno pravo, sproveli smo narodnu inicijativu, potpisalo je 486 građana, celu dokumentaciju smo podneli 26. novembra Narodnoj skupštini sa originalnim listama potpisa, svojeručnih potpisa sa ličnim podacima, predali smo Narodnoj skupštini. U tom dokumentu postoji odluka da se Aleksandar Vučić ne priznaje za predsednika Republike Srbije i da se poništavaju sva protivustavna akta i zahtev Narodnoj skupštini da ona sprovede ustavni postupak razrešenja Aleksandra Vučića, ustavni postupak razrešenja narodnih poslanika, ustavni postupak razrešenja vlade, ustavni postupak razrešenja sudije Ustavnog suda, da uskladi sve izborne zakone koji su protivustavni i zato po tim protivustavnim zakonima je izabrana ova Narodna skupština, zbog čega ona nema legitimitet, a drugi razlog što nema legitimitet je jer je većina izabranih poslanika članova izborne liste, koja je takođe protivustavna, Aleksandar Vučić za našu decu, tako da ti narodni poslanici su tada dobili mogućnost, kada smo im podneli zahtev narodne inicijative, da, pošto su položili zakletvu, pokažu da poštuju tu zakletvu i da sprovedu zahtev narodne inicijative. To je bila njima mogućnost da jednostavno pokažu svoje pokajanje i da počnu da deluju u skladu s Ustavom i u smislu odbrane i zaštite
i države i naroda, jer Narodna skupština treba da bude vrhovno ustavotvorno i zakonodavno telo koje treba da nadzire i predsednika Republike i Ustavni sud, a direktno Narodnoj skupštini odgovara vlada. Međutim, oni to nisu učinili. Oni su ostali nemi u roku 90 dana koje smo dali po Ustavu i zbog toga taj rok je istekao 25. februara. Mi smo 26. februara se obratili državnim organima. Jer, iako u krivičnom zakoniku ne postoji ni jedan stav koji se odnosi na odgovornost vrhovnih državnih organa ako ne vrše svoje funkcije po Ustavu, postoji nešto drugo, što je opšte pravilo, da svaki državni funkcioner i svaki funkcioner mora da vrši svoju dužnost u skladu s Ustavom, sa zakonom i da nesavesno, tako pišu baš ta reč, nesavesno vršenje dužnosti jeste krivično delo. Odbacivanje zakletve, odbacivanje da izvršavaju ono na što su se zakletili, jeste teško nesavesno vršenje dužnosti. To je teško krivično delo i zbog toga se inicijativni odbor obratio odgovarajućim državnim organima, pre svega policiji, ministru unutrašnjih poslova i direktoru policije, a i načelniku generalštaba Vojske Srbije, da objasne narodnim poslanicima da vrše teško krivično delo nesavesnog vršenja dužnosti, da se trgnu i da ipak pokrenu ustavni postupak razrešenja Aleksandra Vučića funkcije položaja predsednika Republike. Dali smo im rok 15 dana. Rok je istekao 13. marta, oni su ostali nemi takođe. Inicijativni odbor se našao u situaciji da stane ili da pokuša još nešto. Pa smo se obratili rukovodstvima i učesnicima protestnih skupova sa predlogom i molbom da pored svih svojih posebnih zahteva koji karakterišu taj skup, svi imaju zajedničke zahteve o kojima prisutan narod treba da se izjasni. Niko nije prihvatio i dalje ne prihvataju. Inicijativni odbor je zaključio da ovu situaciju može da reši jedino narod. Jer sve ovo se tiče svakog od nas. Pojedinačno, naših porodica, naše dece, naših učenika od osnovne škole, do studenata, do poslije diplomaca, do doktoranata. To se tiče celog naroda. Mi smo odlučili da se obratimo celom narodu. I to činimo. Mi smo napisali jedno pismo, ja ću da vam pročitam onaj najkarakterističniji tekst. Pošto u našem proglasu, pored smenjivanja, nije u pitanju samo smenjivanje, osnovni motiv za koji se zalaže inicijativni odbor jeste uspostavljanje naše države na Ustavu, da se utvrdi Ustavna Republika Srbija i da se deluje po Ustavu, da se zaustavi rasturanje i raspadanje države, rasturanje naroda, uništavanje ljudskih prava i sloboda i narodnih prava i sloboda. I radi toga mi predlažemo da se održavaju ne protestni skupovi, mi ne protestujemo, mi hoćemo da sagradimo, da izgradimo ustavnu državu, slobodnu ustavnu državu. I zato organizujemo skupove na kojima će narod direktno da vrši
svoju suverenost i ti skupovi se nazivaju suverenistički skupovi. Zašto da narod preuzme da vrši direktno svoju suverenost? Zato što svi državni organi i svi vrhovni državni funkcioneri su odbili da rade, da deluju po ustavu. Naprotiv, oni stalno deluju suprotno ustavu. Iz člana 2, da je narod suveren, proističe kada oni ne izvršavaju svoju obavezu koju su prihvatili zakletvom, oni više nisu narodni predstavnici. Izgubili su legitimitet. I sada je na narodu da sačuva svoju državu, svoju zemlju, sačuva sebe, svoje potomstvo. I zato se obraćamo narodu. I zato na tim suverenističkim skupovima, ne samo da se donose odluke o ovim razrešenjima, koje sam spomenuo, nego na tim suverenističkim skupovima se organizuju izbori. Ali kakvi izbori? To nisu partijski izbori. To su narodni izbori. U svakoj opštini će se vršiti kandidovanje za narodnog poslanika. Svaka opština dobija po jedan mandat za narodnog poslanika. Svako mesto i grad dobija po jedan mandat za narodnog poslanika, osim Niša i Novog Sada prema broju stanovnika dobijaju dva mandata. I Beograda, opet prema broju stanovnika, dobija 7 mandata. Na tim suverenističkim skupovima koje treba da vode odgovarajući organizacioni odbori će biti primanje kandidature za narodnog poslanika, primanje kandidature za predsednika vlade. Ti suverenistički skupovi zajedno preuzimaju funkcije Narodne skupštine. Narod će da vrši dužnost Narodne skupštine. Dok ne izabere, kada izabere na taj način narodne poslanike, onda će oni da konstituišu, ali konstituisat će Narodnu Narodnu skupštinu, ne partijsku Narodnu skupštinu. I najstariji član te Narodne Narodne skupštine vodi prvu sednicu odmah, na kojoj se bira predsednik Narodne skupštine i on preuzima istovremeno po ustavu sve funkcije predsednika Republike, a zadatak, prvi zadatak te Narodne skupštine jeste da uskladi izborne zakone sa ustavom i po tako usklađenim izbornim zakonima i po ustavu da raspiše izbore za predsednika Republike i za sve lokalne i lokalne izbore, ali sve po ustavu i po tim zakonima. S obzirom na to i s obzirom da ovde postoji politički život, da političke stranke iskazuju interese određenih delova naroda, prirodno je da te političke stranke učestvuju i mi smo se obratili svim političkim strankama. Ovde, sada, evo ovde možete da snimite ako hoćete, ovu dokumentaciju vidite, to su vraćena pisma koja smo slali, da li su pogrešne adrese koje su nađene na internetu ili ne, to je vraćeno 14 pisama. Dobili smo, ja ću posle pročitati tačno, dobili smo da su 15 stranaka potvrdile prijem tog pisma, pročitat ću i koje su to stranke. I ovde nekako imamo takođe da je potvrđen prijem, ali ne piše koje su to stranke, pet njih. Znači ukupno 20 stranaka je potvrdilo da je primilo ta pisma. Između ostalih,
pošto smo mi svima stali na ime predsednika stranke, mi smo i na ime predsednika Srpske napredne stranke, gospodinu Aleksandru Vučiću, i na ime predsednika Socijalističke partije Srbije, Ivici Dačiću, takođe poslali isto to pismo, ali naravno, s obzirom na njihove sve obaveze, dužnosti, funkcije, autoritet, ugled i značaj koje oni predstavljaju kao individue za ovu zemlju, malo smo njima u početku drugačije napisali, evo ovako. Poštovani gospodine Aleksandre Vučiću, predsedniče Srpske napredne stranke, pošto nam se to pismo vratilo, jer smo napisali Palmira Toljatija 8, pa smo sad našli na i prostoru stranke da nije 8 nego 5, sad smo danas poslali ponovo to pismo, ove sadržane. Uprkos svemu što ste kao predsednik Republike Srbije i kao predsednik Srpske napredne stranke protivustavno radili i sebe doveli u situaciju da ne možete i ili nemate sposobnosti da izvršavate dužnosti i funkcije predsednika Republike Srbije i predsednika Srpske napredne stranke u skladu s Ustavom i rezolucijom Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija 1244, ali još uvek verujući u vaš lični, kao i članova Srpske napredne stranke, iskreni stav da se poštuju opredeljenje našeg naroda, njegova sloboda i državotvorna posvećenost demokratiji, zapisanih u Ustavu Republike Srbije, vas i članove Srpske napredne stranke obaveštavamo o našoj odluci da se obratimo narodu takođe političkim, građanskim i sindikalnim organizacijama. Predlažemo vama lično, kao dvostrukom protivustavnom predsedniku Republike i predsedniku Srpske napredne stranke, da podnesete neopozive ostavke na obe funkcije, dužnosti i položaje, i članovima Srpske napredne stranke da nam se pridruže kako sledi. U toku je organizovanje procesa da narod sprovede direktno, neposredno, demokratski i slobodno svoju suverenost na osnovu članova 1 i 2 Ustava. Usvojili smo da se to ostvari kroz 7 mirnodopskih suverenističkih skupova. Na njima će se narod izjašnjavati neposrednim, slobodnim i tajnim glasanjem o vašem razrešenju, gospodine Aleksandre Vučiću, o razrešenju svakog narodnog poslanika te cele Narodne skupštine, člana vlade te cele vlade, sudija Ustavnog suda te celog Ustavnog suda, cele Republičke izborne komisije i to položaja, funkcija i dužnosti koje zauzimate i vršite. O izboru novih narodnih poslanika, novog predsednika vlade, o usklađivanju protivustavnih odredbi izbornih zakona s Ustavom, o poništavanju svih protivustavnih zakona i drugih opštih akata, o dopunjavanju krivičnog zakonika. O dopunjavanju krivičnog zakonika da se utvrdi i odgovornost vrhovnih državnih organa, odgovornost njihova prema narodu. Detalji su utvrđeni u našim javnim dokumentima vama dostavljanim, mi sve radimo otvoreno, javno, iskreno, sve im pišemo pre nego saopštimo narodu i opet dostupnim na vaš zahtev. Predlažemo vam sledeće. Da svi članovi Srpske napredne stranke budu obavešteni da mogu da se prijave kao građani. Kao građane, bez navođenja stranačkog pripadništva, za člana organizacionog odbora Suverenističkog narodnog skupa opštine u kojoj stanuju ili su prijavljeni. Drugo, da Srpska napredna stranka kandiduje svoje članove za narodne poslanike po jednog iz svake opštine i iz svakog mesta, grada, i to onoliko kandidata koliko mandata pripadaju tom mestu, gradu. Da stranka kandiduje svog jednog člana za predsednika vlade. Ova tri predloga su upućena svim strankama, istovetan tekst.
Proces izbora predsjednika Republike će, i ovo dalje sve isto za sve stranke, proces izbora predsjednika Republike će po Ustavu da vodi nova, i to narodna, a ne partijska Narodna skupština, pošto prethodno izborne zakone uskladi s Ustavom. Sva odgovarajuća naša javna dokumenta i dodatna obaveštenja možete da dobijete od inicijativnog odbora Narodne inicijative pisanjem na e-adresu, mala slova latinicom, od.predaka.potomstvu@gmail.com. Pomoćna adresa ustav.srbije@gmail.com. I ili preko pošte pisanjem na adresu. Adresa je vrlo jednostavna i glasi Poštanski fah 106, pošta 11070. To je cela adresa. Poštanski fah 106, pošta 11070. Pošta zna kako to da sredi, ona to sredi i dođe lepo na Poštanski fah. Kao što vidite, evo stiglo na Poštanski fah ovo što sam pokazao. Kratka telefonska obaveštenja mogu se dobiju na 066 067 408 od 10 do 16 časova radnim danom. Gospodinu Ivici Dačiću je promenjen samo prvi pasos. Poštovani gospodin Ivice Dačiću, predsjedniče Socijalističke partije Srbije, uprko svemu što ste radili protivustavno i vašem ponižavanju i vašem javnom ponižavanju Ustava, čime ste sebi stvorili situaciju da ne možete i ili niste sposobni da bilo koju vrhovnu državnu funkciju i dužnosti vršite u skladu s Ustavom i rezolucijom Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija 1244, još uvijek verujući u vaš lični, kao i članova Socijalističke partije Srbije, iskreni stav da se poštuje opredeljenje našeg naroda, njegova sloboda i državotvorna posvećenost demokratiji, zapisanih u Ustavu Republike Srbije, vas i članove Socijalističke partije Srbije obaveštavamo o našoj odluci da se obratimo narodu i predlažemo vama i članovima Socijalističke partije Srbije da nam se u tom pridružite kako sledi. I tako smo pozvali svih 43 ostalih političkih stranaka da obaveste svoje članove da mogu da budu članovi organizacijenih odbora suverenističkih narodnih skupova, ali ne kao predstavnici stranaka, nego kao građani. Isključuje. U organizacijenim odborima ne može da dođe do ispoljavanja stranačkih interesa. To su građanske odbori i u njima su svi ravnopravni, ne mogu da se trude da gledaju, da zadovoljavaju neke stranačke interese, nego interese samo naroda. Političkim strankama se omogućava da na 250 mesta imaju po jednog kandidata za narodnog poslanika. Znači, teorijski, neka politička stranka može da dobije celu Narodnu skupštinu. Ako, naravno, ako narod tako glasa. I mogu da kandiduju jednog svog člana za predsjednika vlade. Ali tu nema izbornih listi. Ne. Nema glasanja za papir. Kao što je do sada. Jer po Ustavu se glasa za čoveka, član 2. Ne glasa se za papir. Ne glasa se za izbornu listu. To su strašne mahinacije. O tome smo govorili. Šta znači izborna lista. Oni su napravili nasledno pravo da oni stalno budu na vlasti. Inicijativni odbor njima daje mogućnost i istovremeno im baca rukavicu da izađu pred narod. Neka skupe snagu, hrabrost, da se suoče sa narodnom voljom, sa narodnom ocenom. Jer, kada se na svakom suverenističkom skupu završi glasanje, ne nose se
džakove? Ne. Biće dve kutije. Od početka, pred nas suverenističkim skupovima. Pitaju ko nas finansira. Sve troškove inicijativnog odbora finansiramo mi, sami članovi inicijativnog odbora. A sve troškove organizacijnih odbora, opština i mesta, gradova, ko će da finansira? Narod. Zato će biti kutija. Na svakom suverenističkom skupu, na kome će pisati dobrovoljni prilozi za pokrivanje, organizovanje suverenističkih skupova. I narod neka da koliko ko može, koliko hoće da pomogne. Jer će organizacioni odbor imati puno troškova. Treba da štampaju listiće, glasačke listiće, to će biti puno troškova. Narod to mora da shvati. Nemamo mi nikoga, ni od koga ne tražimo spolja da nas finansira. Mi se obraćamo narodu i hoćemo da narod nađe snagu. A ja verujem i mi verujemo u ovaj narod još uvek. I zato ovo radimo. Mi verujemo u svoj narod. Iako je ogromna propaganda i stalno mi pričaju i drugim članovima inicijativnog odbora da ništa ne vredi, da ovaj narod propao, da ovaj narod ništa ne vredi i tako dalje. A to su samo vađenja, izgovori da se svaki taj pojedinac nekako opere i ispred nađe izgovor da se ne bi angažovao. A prvo angažovanje da prihvati da bude član organizacijnog odbora. I ovo mora da bude jasno svakome. I to sam rekao ovim članovima organizacijnih odbora koji se stvaraju ili su stvoreni. Do sada imamo četiri. To gospođa Branka Radovanović je u Inđiji prva i jedina do sada konstituisala organizacijni odbor sa tri člana. Pored toga imamo da su započete obrazovanje stvaranje organizacijnih odbora u Grockoj i to je prva gospođa Gordana Kangrga Mikulić, ona je prva koja se prijavila da organizuje organizacijni odbor, posle se pridružio suprug Miodrag Mikulić i sada u toku da vi nađete trećeg člana pa ćete onda verovatno da se dogovorite kako se dogovorite ko će biti rukovodilac, tako sam ja vas shvatio. Vi ste demokratski to pristupili, niste odmah hteli da se javljate da ste rukovodilac, nego da ste osnivač, a suprug da je član. A vidite, Branka je rekla odmah, ja sam sposobna, ja hoću, ja prihvatam obaveze, ja prihvatam odgovornost, ja ću da Đinđiju dignem. I to je rekla i gospođa Danica Ristić, ja ću da dignem Ovču, Borču i celu Palilulu, a najveću opštinu u Beogradu. Bratislav Milošević se javio iz Panteleja kod Niša i on kaže, on će da digne taj kraj. Tako da imamo ta četiri odbora koja su u toku, ali rekao sam im i ponavljam ovde javno, da bi ovo uspelo, mora da se stvore organizacioni odbori u najmanje 100 opština od 198. Ako se to ne uradi, sve se zaustavlja i sve propada. Ovakva prilika nikada nije pružena srpskom narodu. U celoj istoriji to morate shvatiti. Nikada. A pitanje je da li će ikada više. Jer je to prilika da narod izabere svoju vlast direktno. Takva prilika se nije pružala ni u Kneževini, ni u Kraljevini, Srbiji, Jugoslaviji, komunističkim Jugoslavijama i Srbijama i tako dalje. I niti u demokratskoj Srbiji nikada. Mi se trudimo da se ovo sprovede. Inicijativni odbor ne može to. Mi,
Inicijativni odbor je ovde samo i isključivo koordinator. Koordinator rada svih suverenističkih skupova i njihovih organizacijnih odbora. Mi smo samo koordinator. Niko od nas nije član jedne političke stranke, to morate da shvatite, svi koji gledate ovo, niti imamo neke ambicije za te položaje. Ali radimo zato što volimo ovaj narod i više od toga, verujemo u vas, sugrađanke i sugrađani, državljanke i državljani, Srpkinje i Srbi, verujemo još uvek u vas. Odazovite se, vreme prolazi. U oktobru hoće da promene Ustav, oni koji ne poštuju Ustav, koji gaze Ustav, hoće da promene Ustav. I šta hoće da menjaju? Odredbe o sudstvu. A šta ne valja u tim odredbom o sudstvu? To ne kažu šta ne valja. Zašto treba da se menjaju? Treba da se menjaju zato što im govori Evropska unija, jel? Da bi onda Evropska unija kroz naše sudstvo nama sudila. Hoćete to da dozvolite? Pitam ja vas. Pa to ni Turci nisu radili. Oni su imali svoje sudstvo. Ali nisu Turci napravili srpsko sudstvo koje će pod njihovom komandom da sudi Srbima. Jer vi shvatate šta radi Evropska unija? Šta Evropska unija nama radi? Ali to sprovodi kroz našu vlast. Hoćete to da dozvolite? I mi se borimo da se to zaustavi. Nemojte da mislite da ne može da se zaustavi. Može da se zaustavi. Mene u Francusku pitao mladi kolega, docent. Kaže, profesore, vidimo u Srbiji su demokratski procesi, Srbija napreduje i Srbija sad ispunjava uslove da uđe u Evropsku uniju. A ja mu kažem, mladi kolega, to pitanje se ne postavlja. Pitanje, mladi kolega, koje se postavlja je ovo. Da li Evropska unija ispunjava uslove da Srbija bude njena članica? Nisu Srbi bili genocidan narod, nema postoji ni jedan dokument, koliko ja znam, da je neko tražio da Srbi unište Muslimane ili Hrvate ili ne znam koga. Mi, naši dedovi, koji su bili opčinjeni bratstvom, sestrinstvom sa ostalim jugoslovenskim narodima i doneli Nišku deklaraciju u kojoj su rekli da će borba biti za oslobođenje i ujedinjenje. I bili su toliko opijeni time da su išli da oslobađaju hrvatski narod, slovenački narod. I šta? Šta se dogodilo? Vi svi znate šta se dogodilo i šta se događa sada. Šta se sada događa? Da nam iz Hrvatske kaže da Srbija nema nikakvo pravo na Kosovo i Metohiji. Ko je taj čovjek da može to da nam kaže? I mi to treba da trpimo. Prema tome, ja ću vam sad pročitati da se tačno zna koje su stranke potvrdile prijem. Demokratska stranka Srbije, Zdrava Srbija, Narodna stranka, Vuk Jeremić, Nova stranka, Aris Movsesijan, Partija ujedinjenih penzionera Srbije, Milan Krkobabić, Pokret obnove Kraljevine Srbije. E, moram da kažem ovde među vraćenim ovim se nalazi i vraćeno pismo upućeno Komunističkoj partiji Srbije Josip Joška Broz. Mi smo poslali bukvalno svim strankama
od komunističke do ove za kraljevinu. Svima. Oni predstavljaju delove naroda, mi poštujemo svoj narod, vaše opredeljenja, izađete na crtu celom narodu, pa da vidite kako narod odlučuje. Smete li vi da izađete na crtu svom narodu? To ja vas pitam. Vi koji ste na vlasti sa svojim strankama. Ovo što radite pokazuje da vi se strašno plašite narodne ocene i narodne odluke. I nemojte da pokušavate da nas sprečavate i da nas hapsite. Nećete ništa dobiti time. Samo ćete se obrukati strašno. Ponizit ćete sebe. Mi ovo radimo sve po ustavu. Vama, gospodine Aleksandre Vučiću, Ivice Dačiću, narodni poslanici, predsednice vlade, sudi Ustavnog suda, mi smo se obraćali i pojedinačno i grupno i kao inicijativni odbor i obaveštavali smo vas o svemu stalno. Ne smatramo mi nikoga da je ovde nama neprijatelj, kao što neki od vas koji ste na vlasti smatrate da su vam neprijatelji. Podelili ste narod na prijatelje i neprijatelje. Sram vas bilo. Pokret obnove Kraljevine Srbije POKS potvrdio prijem. Zatim Republikanska stranka Nikola Sandulović potvrdio prijem. Socijaldemokratska stranka Boris Tadić potvrdio prijem. Socijalistička partija Srbije Ivica Dačić potvrdio prijem. Srpska radikalna stranka profesor dr. Vojislav Šešelj potvrdio prijem. Stranka Slobode i pravde Dragan Đilas potvrdio prijem. Ujedinjena seljačka stranka Milija Miletić potvrdio prijem. Dosta je bilo Saša Radulović potvrdio prijem. Pokret za preokret Janko Veselinović potvrdio prijem. I Ujedinjeni narod Srbije, uhapšeni Srđan Žunić po pravdi Boga u kućnom pritvoru, on je potvrdio prijem iako je u kućnom pritvoru. A to je posebno o tome da sad ne govorimo o tome, imao bi mnogo šta da kažemo o tom njegovom hapšenju. Koliko je to veliki greh. Od ovih stranaka ovde nam je vraćeno Zeleni Srbije, Komunistička partija, Liberalno-demokratska partija, LDP, Politička stranka Zeleni, Socijalna pravda, Reformisti Vojvodine, Samostalna srpska stranka, Socijaldemokratska partija Srbije, Srpska monarhistička stranka, Srpska sloga, Srpska narodna partija, Srpski patriotski savez, Stranka moderne Srbije, Pokret slobodnih građana i Srpska stranka Zavetnici. Još i ova, Tolerancija Srbije. Da li su oni videli pa nisu htjeli da prihvate ili su adrese stvarno pogrešno, mi to ne znamo. Ali ja sam hteo da pročitam, ako slušaju i gledaju da znaju da smo im se obratili i da mogu nama da se obrate na ove novu e-adresu mala slova latinice od tačka predaka tačka potomstvu gmail.com. I da zaključim, mi nastavljamo ovu inicijativu, pokušavamo. Danas podnosimo i sutra na adrese 100, tačno 100 ekoloških pokreta širom Srbije, isti ovaj poziv, da se i oni uključe u ovo. I pokušat ćemo da idemo još koji pokret, i ako znate, vi mi javite, koje još pokrete da mi pozovemo njihova rukovodstva, da obaveste svoje članove da se uključe. Mi smo pokušavali preko televizije i plaćali smo te konferencije. Tu efekat je vrlo mali bio.
pokušavali smo da delimo ovo kroz narod, ovo da delimo kroz narod, naš proglas. Ja sam uradio to kao jedan primer u svojoj zgradi. Ima nas 48 stanara, 48 stanova. Uzeo sam kovertu i na koverticu gore levo napisao LJTG, crtica, stan 15. Znači, to onaj koji šalje to pismo. Na koverti sam napisao na sredini, nekad je najvažnije, po novom redu, porodica, po sledećem redu sused i u trećem redu svoj narod. Dole sam napisao, ako hoćete to pismo da bacite u korpu, nemojte, nego ga ili dajte drugome, ili ga vratite u sanduče broj 15, to je moje sanduče. 47, pošto vas neću samo u sebi da šaljem, jel? 47 sam stavio u 47 sandučića. 17 mi je vraćeno neotvoreno. Oni su videli samo taj tekst na koverti i vratili su ga neotvoreno. Bar su pošteni, vratili su mi ga u sanduč. A to je 30%. Znači, ipak dve trećine je zadržano. Jedan mi je rekao, ja to čuvam sve što ste vi pisali, sve se slažem sa vama, ali nema ništa od toga. Zalud radite, ovaj narod, ništa ne vredi, ne zaslužuje. Ja sam toliko pokušavao, borio se i to je bila ti rada velika. Ja mu kažem, gospodine, ja vidim da ste vi veoma razočarani. On kaže, pogodili ste. Tačno. Pa ne može da bude razočaran. Moramo da ih povratimo. Morate svi razočarani da povratite veru, ali to znači veru u sebe. Na prvom mjestu, po porodicu, a onda u svoj narod. Mi još uvek postojimo kao narod. Uprkos tome što će da nam ukinu jezik, potpuno, kao što su uradili 54. i 56. sa ovim dogovorom i deklaracijom u Novom Sadu. Jugoslovenska vlada je to zvaničila i srpskom narodu je ukinut njegov jezik. Da li vi shvatate? Da li se igde u istoriji to dogodilo? Da jedna vlast ukida svom narodu jezik, ukida mu pismo. I naša deca danas hoće sa mnom da se biju kad im kažem da srpski narod ima srpski jezik, a vas su učili srpsko-hrvatsko. A u srpskom jeziku postoji samo jedno pismo. To je srpska ćirilica. Ima i makedonska ćirilica, i bugarska, i ruska ćirilica. Ali srpski narod ima svoju ćirilicu. Kakva je, takva je. Ali to je srpska ćirilica. Prihvatili smo Vukovu reformu koja je doneta po naredbi. Srpski narod se ne izjašnjava o tome. Nije mu data mogućnost. 68. godine ubijen knez Mihajlo, veliki, jedan od najvećih vladara srpskog naroda. Bez metka oslobodio šest najvećih gradova Srbije ili osam. Bez metka i plus uspeo je da preko 70 džamija koje su postojale tada u Beogradu, Turci sami sve sruše. A mi danas dižemo Abu Dhabi u kombinaciji sa Dubajem pod lažnim imenom Beograd na vodi. To je posebna tema, ili imam vremena za tu temu? Pa, ne ovaj put, da ih nama dostajemo za drugi put. Tako da, sve u svemu zaključak je ovaj. Drage sugrađanke, sugrađani, državljanke, državljani, a posebno Srbkinje i Srbi, mi imamo vrlo malo sada vremena.
Mi smo vas pozivali i pozivali. Niste se odazivali. Urazumite se. Ne tražimo ni metak, ni pušku. Mi hoćemo ovo na miran način, mirnodopski. Sve u skladu s Ustavom. Da lepo uradimo i da počnemo da dižemo svoju zemlju na radost svih nas, a najviše naše dece. Da im stvorimo uslove da svoju pamet ovde razvijaju i da pokazuju da su dostojni potomci Mihajla Pupina, Nikole Tesle, Milutina Milankovića i mnogih drugih velikana srpske nauke, srpske književnosti, srpske kulture i srpskog herojstva. Hvala vam svima. Svaki put, profesore, vi nas iznenadite sa načinom koji izlažete da jedan doktor tehničkih nauka sa bogatim iskustvom u svetu na tehničkim fakultetima tako pravno sveznajuće izlaže probleme koji se je zaista nešto izuzetno i mene čudi kako vam se zapravo ne javljaju i ne smatraju da trebaju da takve analize zaista podrže još intelektualaca baš iz pravnih nauka da pokažu koliko je zapravo to potrebno danas na svaki način. Zato bih vas pitala, eto u narodnoj inicijativi, što vi smatrate da je zapravo mada ste vi to već rekli, snažniji aspekt. Da li je to taj predstavnički aspekt okupljanja po opštinama i koji je zapravo planiran narodnom inicijativom, ili su to možda dokumenti koji detaljno opisuju karakter antiustavnih dela? Vi imate zapravo narodne inicijative, više aspekata koji su veoma vredni i veoma značajni. I veoma različiti od svih drugih namera i organizovanja koje ima danas u ponudi. Pa to su sve stubovi narodne inicijative, koji ne mogu da svaki od njih nosi i drži narodnu inicijativu. I na njima se oslanja narodna inicijativa. Ne možete da ga izvučete, ne smete ni da ga oslabite. Morate da ga prikažete u svoj njegovoj snazi, svaki od njih. Jel' tako? Tako da tu nema nikakve kompetitivnosti među njima. Oni moraju da budu usklađeni, svi zajedno. Ja hoću ovo da kažem gledaocima ilustrativno, nesuvoparno, oko promene Ustava. Oni sada hoće da promene nekoliko odredbi Ustava, kažu, samo u vezi s Ustavom. To je vrlo važno. Zamislite vi sad neku zgradu od nekoliko spratova, jel da? Jer ovaj naš ustav ima 203 člana, razumete, sada Abu Dhabi na Savi će imati zgradu od 100 spratova, jeli? Šta će biti gore, to je još uvek tajna, to treba bude veliko iznenađenje, kao što je veliko iznenađenje za mene, neverovatno, da se diže spomenik Stefanu Nemanji ovde pre nego u Raškoj gde je predstavnica bila Stefana Nemanje, ali ako se već diže spomenik Stefanu Nemanji, koji je digao i dizao i manastire crkve i dizao srpsku veru, gajio, i zato je proglašen za srpskog sveca Simeona. Prema tome, ako se diže spomenik Stefanu Nemanji, ako u jednoj ruci drži mač, mora u drugoj ruci da drži krst, pravoslavni krst. A gde je taj krst na tom spomeniku? Taj krst je pod nogama Stefana Nemanje. Pa Stefan Nemanja nikad nije gazio pravoslavni krst. Šta to znači? Šta to znači da su digli takav spomenik? Znači, ako imate jednu zgradu i sad iz te zgrade izvučete jednu prostoriju, uzmite jednu prostoriju, izvucite iz zgrade i odnesite je. Šta će biti s tom zgradom? Jer ona može da ostane dalje.
Sad hoće da izbace nekoliko članova Ustava. To više nije Ustav taj. Šta radi? To ne može tako se radi. Tako da mora da se zaustavi. Ovo mora da se završi do oktobra, to shvatite. Ako se ovo ne završi pre nego što oni počnu menjaju Ustav, mi ne možemo da zamislimo kakve će sve posljedice budu. Ali bit će ropstvo, neviđeno, sofisticirano, isplanirano, sa najmoćnijim ovim informacijskim sredstvima da nas porobe. Nas i našu decu. Osvestite se, nema čekanja. I sam odgovorio. Da, apsolutno. Pitala vas isto tako, profesor, da li smatrate da se zapravo narod ipak buni i osvešćuje u dobroj meri i sve više? I koliko ulogu u tome imaju informacije, pre svega i onoga što se čuje na protestima ili recimo što se čuje na saboru univerzitetskih profesora? Jer utisak je da narod zaista mnoge informacije nema, da za mnoge dobre pokrete u narodu isto tako ne zna i tako dalje. Mi kao da optužujemo narod, a on mnoge stvari nije u prilici ni da čuje ni da vidi. Pa narod je informacijski pod velikom okupacijskom torturom ove vlasti. Gospođa Branka Radovanović mi kaže ovo. Prvi član, prvi zahtev naš treba da bude zahtev RTS-u. Da oni nama, kao servis građana, nama, narodu, daju jedan sat u svom programu, da ona kaže da ja vodim to, a ja ću dodam, evo i Gordana Kangrga Mikulić da se pridruži, da vas dve vodite taj sat, da vi pozivate koga hoćete i da slobodno govore. Znači, mislim, to pitanje koliko su važne informacije, pa informacije su važne za život. Najobičniji život ne može da se odvija bez informacija i prenosa signala, mislim. I pčela, ako nema informacije gde je bagrem, neće moći napraviti med, mislim. Ja znam, ovo vaše pitanje vrlo provokativno, vi dobro znate koliko su informacije važne. I Norbert Wiener, kada je definisao kibernetiku, nije definisao samo kao nauku upravljanja, nego je definisao kao nauku o upravljanju i komunikacijama, a komunikacije su prenos informacija. Nauku o upravljanju i komunikacijama u mašinama, mašina, onda u društvu, društva i bića. 1948. definisao. I sada moram da dodam nešto što mnoge čudi, što vi kažete, otkud to da se ja umešam u ovo. Jedan od mojih motiva jeste što me interesuje upravljanje. Pošto ceo život sam posvetio stabilnosti i upravljanju dinamičkih sistema, veoma su složeni tehnički i dinamički sistemi, ali država i društvo su neuporedivo složeniji od tehničkih, mada ja kažem da i od njih ima složeniji. A taj najsloženiji se zove žena. A da ne govorim kad je skup žena još u pitanju. I tako da, to je elementarno. I oni to dobro znaju. Koliki je značaj sredstava za informisanje i zato oni to drže pod svojom rukom. Ne dozvoljavaju. I on je neprekidno. On je neprekidno na televiziji, na svim kanalima. Zato što zna dobro koliko to utiče. To je jednostavno pumpanje mozgova ljudi u narodu
I on tako blagoljivo priča, tako lepo priča. Tako, to je fantastično. Toliki su uspesi veliki, kada slušate njih i njega, to je blagostanje u ovoj zemlji. I da vam kažem nešto, dragi sugrađanke i sugrađani, ako još uvek imate strpljenje da ovo slušate, ja ne mogu da negiram da neki ljudi u ovoj zemlji žive stvarno u blagostanju. Ali u blagostanju na račun celog naroda. Na račun države. I to mora da se zaustavi. Da, upravo zbog manipulacije koje ste rekli je problem koji se u skupštini, znači partijske države, partijske skupštine, problem izlaska je iz tog zatvorenog kruga. Vi ste pozivali da i drugi, i univerzitetski profesori, intelektualci ili već kogod hoće, ponudi neko bolje rešenje. Iskreno, profesor, ja zaista ne vidim bolje rešenje od ovoga. Znači, bilo koja komunikacija na isti način u partijskim okvirima i okvirima ovog sistema neće dati nikakav bolji rezultat, tim pre što se radi o antiustavnim postupcima stana. Znači, mora se primetiti da taj iskorak, da se na drugi način organizuje, da se organizuje na principu narodnih poslanika i da to ima zaista svoj smisao, specifično zbog krize. Taj problem informisanja je veliki. Ogrom. Jer ako ga procenimo, a teško je to sad proceniti, ogroman broj naroda ne dolazi u posed kvalitetne informacije. Pa onda imate tu osiromašenje i ne stiže da dođe u posed. Pa imate strah gledajući šta se sve događa njega također. Znači koliko su zapravo ti elementi na neki način destruktivni u ovom procesu organizovanja. Ono su, ne ovise zapravo o narodnoj volji, nego ovise o mnogo toga drugog. Mi nemamo pare da platimo, da se takmičimo s ovom vlašću. Ova vlast koristi državne pare, narodne pare, uzima kredite. S jedne strane uzima kredite da bi mogla da širi toliku kampanju neprekidno, a s druge strane uzima kredite da potkupljuje nas, sve u narodu. Uvek pred izbore, već godinama, Aleksandar Vučić podeli neku crkavicu kao, on to prikazuje kao rezultat izvanrednog privrednog napretka zemlje, a uzima kredite, a za sve što sklapa sa strancima sporazume i kada dovodi ta strana preduzeća, on nikad ne kaže pod kojim uslovima se sklapaju ti ugovori. A to se tek posle oseti, evo sada. Svi su bili srećni u Boru, Majdepeku i drugim delovima Srbije. A dolaze stranci, a tu će biti zapošljavanje i šta se sad događa? Da starosedeoci u toj oblasti, u Borskom, Majdepeskom krugu, sada gledaju da pobegnu odatle, kao i ovi na zapadu oko Drine, zbog Rio Tinta. Zato što stranci su sklopili sa našom vlašću takve ugovore. Jer naša vlast je proglasila da smo mi najjeftinija radna snaga. Jeli? I mi, to je ono što mora da se zaustavi. Da oni sklapaju u naše ime ugovore, a da narod ne zna. Čak ni Narodna skupština ne zna kakve su ugovore sklopili. Da mi saznamo od ministra Austrije da su oni sklopili ugovor za doseljavanje 1.200.000 migranata u Srbiju.
Prema tome, to je jedna strašno teška situacija. Mi ne možemo, evo mi to pokušavamo na ove razne načine da dopremo do naroda, ali mi i fizički ne možemo i da odemo sad u neko mesto i selo i da počnemo da govorimo. Narodu se smučilo i ko si ti, šta si došao, sad ti nama tu da pričaš i tako dalje. Ali postoji dokaz, i to postoje dva dokaza, da ovaj narod može, i to vrlo brzo, da se organizuje. Je li tako? Jedan dokaz je srpski narod dao 1914. godine. Nije bilo telefona, nije bilo mobilnih, nije bilo televizije, nije bilo radija. I zaprepastio je... Ljare i pozivare koji su pozivali u rat, ako je to bilo... Ako je to... Pa dobro, oni su po... Nemojte tako, profesor, ne. Organizovani sistem pozivanja. Pa bio organizovani... Krenuli sami da se... Bio organizovani sistem, ali se prenosio od usta do usta. Pa kako? Od usta do usta. Pa dajte, molim vas, pa to je bila ozbiljna država pozivala. Pa bila je ozbiljna država, ali je organizovala. Nije bilo, sistem pozivanja je bio sasvim razvijen, jer je to prvi rat koji smo mi imali, znači nije baš od jednog sredstva. Ali nije bilo telefona, nije bilo mobilnih, nije bilo radija. Nije bilo telefona, šta? U 1914. godine, u Srbiji. Da, ti telegraf, civile, šta vam je, pa nismo mi Indijanci, baš toliki. Pa dobro, nismo imali telefon, ali to što nije i tema. Ali u suštini niste se vrlo brzo organizovali. Ali završite, ja se izvinjam. Ne, dobra je primetba, ali ja mislim da, iako je tako, iako je bio telegraf, to je tačno. Oni su bili telefoni. U 19. veku imate prvi telefon za vreme kralja Milana, ja bih volio ako možete ali... nikako su oni organizovali, ja se sjećam se da nam je posao prvišću priču, to je Vojska je onda organizovana, bila savršeno kako crno, od usta do usta. Dobro, to je sad manje. Mnogo toga mi malo idealizujemo i preterujemo i dosta toga i ugrađeno u ovu priču koju je, evo sada slušamo već sat i neki minut. Mnogo te mitologije, pazite, objektivno, znači da malo, dajte, budemo malo realniji u sagledavanju vremena i prostora. Dobro. Jer sve je to zaista lepo. Lepo je ono što ste vi rekli, da li Evropa dostojna se priključi Srbiji. Ovo ja se s vama 100% slažem. Naravno da je pitanje elitizma i svega toga, pitanje ropstva. Ali pitanje za, recimo, i za Gordanu i ovo što ste malo pripričali informacija. Čekajte, pa sve i da vi kažete, narod nije dovoljno obavešten i zato je on zaveden. Da li neko želi da bude sasvim obavešten? Pogotovo što živimo danas u 21. veku gde se vi relativno lako možete obavestiti. Znate, jer postoje se pitanje da li neko želi promenu. Nije pitanje da li je ona potrebna ili nije. Mi sad možemo i ovde se, koliko ja vidim i celo je pokriti na nivoj akademijske rasprave, da li je to potrebno, kako to izvesti, koji način i tako dalje. Pa je sve to na nivou tela. Praktično je to neostvarivo i još uvek nije provereno nigde u praksi. Znači, teoretska rasprava. Ali se opet postavlja pitanje, i to ste sami odlično spomenuli, ali ste u kontekstu 1915. godine Niške deklaracije, kada smo mi doneli odluku da oslobođamo neke narode koji nisu ni hteli da ih mi oslobodimo. I to vidimo danas. I onda imamo ono što ste spomenuli i Novi Sad, Novosadsku deklaraciju, sve ono što nam se događa danas. Znači, pitanje je da li narod želi da se izvede u te promene? Eto, to je moje pitanje, recimo, vam, gospodine profesore. Pa, da bi... želeo da li je on svestan stvarno šta se događa, kuda to vodi, koje su posledice. Ja ne znam da li narod želi, ali zato ovo i radimo. Mi ne znamo, mi ne tvrdimo da narod želi promenu. Nigde nismo tvrdili. Pazite, nigde nismo tvrdili. Ovo što ste rekli za obaveštavanje, ja sam to čitao ovako kako sam iznao, da se organizovala od usta do usta. Tako sam negde čitao. Istorija gde nas hoće da predstavi kao neki poludivljaki, da je sve počelo pre 50 godina, ali dobro, nije držao oko promjena. Ali ja hoću da kažem da ako u ovoj situaciji kada oni drže
ova glavna sredstva obaveštavanja. Toliko moćno deluju na narodnu svest. Jer oni ne govore o tome što se događa sada u Majdanpeku i Boru. Oni pričaju o drugim stvarima. Priča kako sad dolazi neka strana fabrika koja će zaposliti 450 ljudi. Ne kaže pod kojim uslovima će da oni radi. Da li narod želi promenu? Da li želi? Kakvu promenu? Da li taj... Nije samo promena radi promene. Prvo, da li narod svestan situacije, kuda ovo sve vodi? Da bi mogo da odluči da li želi ili ne želi promenu. I kakvu promenu? Ja ne znam. Mi ovo radimo da narod pokaže da li želi, ne želi, da li hoće promenu. Možda narod neće, možda narod hoće ovako dalje. Većina naroda, ja ne znam. Ali narod treba da bude obavešten istinit. Pa neka vidi. Šta je istina? A pa čuši, šta je da već nije? Znači, ako postoji jedna istina u svim medijima, onda to nije istina. Gledajte, ja radim dosta tih emisija vezana za ekologiju. I često ne lazim na taj problem kada kričam o tome, ko su mi relativno jedini koji su se ozbiljno bavili borom i Majdanpekom. I vi znate da ljudi recimo tamo dođu i kažu, ma kaže, ma i bilo je trovanje, ne znam, uvijek je bilo izlivanje, uvijek je bilo toga, ajde pusti, to su gluposti, treba da radu. Jer nisu obavešteni, oni ne znaju kako je to tamo. Oni ne žele da budu, ljudi ne žele da budu obavešteni, one žele, vi polazite, ma evo ja znam. Znači, nije tačno da ne žele, da oni kako se zove, odnosno da žele, a da im neko blokira obaveštenje. Jer pazite, vi ste sami rekli kao, pozivate Vučića da se suoči s narodom. Zašto bi to radio? Što? Što bi neko od političara, evo koliko ste rekli, 40-30 pisma poslali, što bi neko izašao da se suoči s narodom? Zašto? Nema razloga. Poziva preko televizije da se bije sa... Nema, apsolutno nema. Razumete što možete da vam kažem? Jer vi nemate sa druge strane. Sa druge strane, znači, gledajte to kao, onda često se spominje narod. Šta je narod? Dajte da definišemo narod. Ko čini te narod? Koje su želje? Jer pazite, ako vi sad imate situaciju da ljudi rade za 200 ili 300 evra... Evo bravo, i ta voda, doći mi do toga. 200 ili 300 evra recimo mesečno, i da nose pelene, i da ih šikaniraju, i da se oni ne budu. Pa kako vi očekujete da se on samo organizuje i da ne znam izvede neke takozvane demokratske promjene, šta god to bilo, da demokrati onako samo iluze? Ja nisam siguran da se ne bune. Počeli su još kako se bune. Pa da se ozbiljno... Ali oni se bune se samo za to što njih direktno pogađa. A ne shvataju da je to sve povezano. Idu u pitanju cela država i ceo narod. A ko je narod? Narod. Narod, rod. Nije isto što i državljani. To su dve različite kategorije. Kod nas postoji narod, jer je to zasnovano na rodu, da imamo neko zajedničko poreklo. Zajednički interes i zajedničko... Da, ali zajedničko poreklo, to čini narod. A interes i to već može da čini državljane, a da nisu narod, da nemaju zajedničko poreklo. A mi imamo zajedničko poreklo od davnine. To je narod. I... Ja ne znam koliko je narod nezadovoljan ili prezadovoljan, srećan, kako se prikaže na televiziji ili kako slučajem. Koliko je protesta u Srbiji bilo od 2017. godine? Koliko je bilo? Bilo je. Bilo uspešni protesti? Ne, bilo je protesta, narod izlazio da protestuje, pokazivao je nezadovoljstvo i nije bilo uspešno. Nije bilo uspešno. Ali se...
Da, pa to nema veze da li je uspešno ili ne. Narod je iskazivao nezadovoljstvo. Narod je iskazivao svoje nezadovoljstvo. I želju za promjenu, znači. Ne. Pa išao je... Toliko je bilo protesta. Samo što ova vlast je otporna na to. Ova vlast je zaključila da je najbolje da dozvoli neka narod galami. Ali da ne može da njih smenjuje. Ako traži da oni budu smenjeni, onda stupa u dejstvo odbrambene snage Republike Srbije, koje će da štite njih na vlasti. I da će da tuku taj narod kao što su i radili. I da će baciti suzavac u oči i tako dalje. A ovako mogu da galame koliko hoće. I mogu da prave protestne skupove po pojedinačnim pitanjima. Koliko hoće. I da mole vlast da im udovolji da se ta pojedinačna pitanja kako tako reše. Koliko toliko se reše. Kako su rešili za, recimo, ove borce iz ovog prošlog rata, pitajte njih. I druge. To koliko je nezadovoljstvo u narodu, ja ne mogu da kažem, jer nisam toliko sada u toku, ne predajem već dugo, u penziji sam, kad sam predavao, predavao sam od Novog Sada do Prištine, od Prahova i Smederevske Palanke do Trbušnice kod Loznice na Drini. Imao sam preko 20.000, oko 20.000 studenta širom Srbije za 27 godina rada. Evo, danas sam u samoposluzi, jedna fina dama mi se obraća, profesore, ja pratim ovo vaše i tako dalje, i dade mi vizit kartu, onak moj student bio, nije ovo, da, evo, da se vidimo i tako. Tako da, ova vaša primjedba u redu. Potpuno shvatam da naša vojska je bila dobro organizovana tada, lepo je ako je tako bilo. Ja ne znam, ja sam čitao ovo što sam rekao. Možda to nije bilo tačno, ako nije tačno, da se organizovala od usta do usta. Neka nije tačno, ali sada može da se organizuje od usta do usta. I bez telefona i bez ovoga. I to vrlo brzo. Ali to, ja znam da postoji veliko nepoverenje, imam dobro iskustvo. I sad da vam kažem ovo. Ja sam stajao 13 meseci od maja, početka maja 2010. do 30. juna 2011. Od minus 8 do plus 40, sneg, kiša, vetar, žega, sve jedno. Da skupim potpise, da se raspiše referendum o 11 najvažnijih pitanja za ovaj narod i ovu zemlju. O deklaraciji Srebrenica, zatim pitanje razrešenja Tadićeve skupštine, Tadićeve vlade i samog Tadića. Pitanje privatizacije preduzeća, tada je još bilo aktivno, aktualno. Da li to sme da se radi bez saglasnosti zaposlenih. Pitanje rasprodaje prirodnih dobara, šuma, jezera, vodnih izvora, vodnih tokova, zemlje. Da li može stranac da ima vlasništvo više od 30%, da narod odluči. Pitanje je da li da Srbija ulazi u NATO, da li Srbija da ulazi u Evropsku uniju, da li mogu da se održavaju diplomatski odnosi sa državama koje ne poštuju Ustav Republike Srbije, da po svakoj tački narod odluči na referendumu, ali za tih 13 meseci stajanja satima svaki dan, skoro svaki dan, potpisalo svega 2600 ljudi. Tako da ja imam dobro iskustvo s tim i posle držao tolike skupove i dobro znam kako je, koliko je pasivnosti u narodu i letargija i
i malodušnost i ne znam šta je sve u pitanju, ali istovremeno je predizborna kampanja ove vlasti je neprekidna. Ona neprekidno traje od 2012. godine, neprekidno traje ta kampanja. Oni, samo je malo tiša nekada, malo, a sada sve žešće i žešće. Tako da, što je pitala gospođa Kangerga, veliki doprinos što postoje vaši kanali i što YouTube do sada omogućavao da sve što snimate se stavi na YouTube, ali koliko naših ljudi to sve gleda i prati, to je pitanje. I da li se to dalje prenosi u narod? I ova emisija, pitanje koliko, evo, od prisutnih, ja ne znam da li je gospodin univerzitetski profesor bio, ne. Onda niko ovde nije u gledalištu bio univerzitetski profesor, a ovo je skup univerzitetskih profesora na kome oni ne nalaze za potrebno da dođu. To je katastrofa, umjesto da daju primjer narodu. Oni nisu zainteresovani. Izvolite. Pa ne, zato što vidim da već dolaze. Pa neka. Da li hoćeš neko pitanje? Samo da... Izvolite mi kratko pitanje za profesora. Pomenuli ste kampanju, da je Srpska napadna strana kao kampanja. Ovih dana na ulicama Beograda je, se može vidjeti Srpska napredna stranka da prikuplja sigurne glasove. Da li se očekuju izbori da se intenzivno zanove pre beogradskih izbora, pre marta 2022. godine, pošto se termin pominje parlamentarnih izbora u decembru ove godine. Da li toga može doći? Može sad šta bude, ali mi pokušamo, bar mi kao inicijativni odbor, jer to sam rekao, još uvek se nadamo da mi njih smenimo do oktobra meseca. Jer ako ih ne smenimo, katastrofa će samo da raste. Oni su zakazali, Ivica Dačić kao predsjednik Narodne skupštine javno objavio da će da menjaju odredbe Ustava koje se odnose na sudstvo u oktobru mesecu. Protivustavna Narodna skupština, protivustavni predsjednik Narodne skupštine, čovek koji se podsmevao u Ustavu, sad hoće da stvara novi Ustav. I to tako što će da neke članove Ustava menja, neke će da ostavi. Šta je to znači? Na što će to da liči? A šta će oni stvarno sve da promene? Oni u tome mogu da promene, recimo, odredbu Ustava 116, mislim da nije 116, možda ipak 116 član, odredbu Ustava da o izboru predsjednika Republike, da jedno lice može najviše dva puta da bude birano za predsjednika, birano. A u ranijim ustavima je bilo da najviše dva puta može da bude izabrano, a birati i izabrati nije isto. Znači, biti biran znači biti kandidovan. To znači biti biran. Znači, može samo dva puta da se kandiduje. Zato Tomislav Nikolić nije mogao da izađe na izbore sada, jer je bio kandidovan 2008. Bio je kandidovan 2012. i sada 2017. nije mogao bude kandidovan. Bio je kandidovan i 2004. Ne, ali to je onaj stari ustav. Oni su mi rekli to, što ja sam stavio primjedbu za Tadića, da i Tadić nije imao pravo. 2012. se kandiduje, oni su rekli to pike ne važe, to je bilo po starom ustavu, to se ne računa. Zato to nisam spominjao, nego po ovom ustavu koji je donet 2006. Tomislav Nikolić je 2008. 2012. znači bio je dva puta biran. Biran, nije bio izabran, ali je bio biran. To znači bio je kandidovan. Ne može niko više dva puta. Oni sad kad menjaju ustav onako ovlaš, samo provuku da se to promeni. Jer oni nikog ne pitaju. Je li oni otvaraju javnu diskusiju o promeni ustava? Pa Slobodan Milošević je otvorio javnu diskusiju o promeni ustava u 90. godine. 3 meseca je bila diskusija.
oni su bili predložili da se država zove Socijalistička Republika Srbija, kao što je bilo u SFRJ, sve su bile Republike Socijalističke, pa da nastave. Njima je poslat predlog da ne treba ideološko opredeljenje da stoji u imenu države i zato ne treba da stoji socijalistička, nego samo Republika Srbija. I druga tačka je u tom predlogu bila da zvanični i službeni jezik bude srpski jezik i srpsko pismo, srpska ćirilica. Oni su prihvatili prvo da ne bude ideološko opredeljenje, ali Slobodan Milošević kao veliki Jugoslovan je zadržao srpsko-hrvatski jezik da bude zvanični i službeni jezik u Republici Srbije. I tek 2006. kada smo se angažovali mi iz inostranstva Srbi, pisali skupštini i ovde su iz ćirilice ljudi se angažovali i zajedno smo uspeli da u Ustavu bude službeni jezik srpski jezik i pismo ćirilica, jasno srpska ćirilica. Pravo se hvala vam puno. Molim. Doktor Škunjević, da vi još to vidite. Ja neću vidjeti, zato što... Hoće neko gledali smo. Gledali smo te mine, vedi se i skupljaju, znaš, nije... Zvon? Ja imam 10 pitanja. Da, pa jedno samo malo kratko pitanje. Da li će događaj ipak da ubrzaju percepciju narodne inicijative, odnosno neke stvari koje se odvijaju vrlo brzo i u svijetu, moguće da će u Srbiji isto tako imati poseban upliv, da li će interesovanje u to tada biti veće za organizovanje na ovaj način i na ulici? Pa to bi s jedne strane bilo dobro, moglo bi biti tragično. Ako bi to, ta neka velika tragedija svetska i katastrofa uticala ili u zemlji da se nešto tako dogodi pa da neka tragedija tako velika osvesti narod. Mi pokušavamo da ovo uradimo, da do toga ne dođe. Mi se nadamo da bez toga može ovo da se uradi. Nadamo se još uvek i zato radimo, ali ako ne može, ne može. Ako narod odlučio, ako ga ne interesuje, ako odlučio tako da ne želi promenu, nego kako se diktira, šta može? Ako to stvarno volja naroda. Ali za sada se trudimo. Kriza u svijetu danas nije element koji se lako izostavlja, tako da... Pa nije, nije. Ali ima raznih vesti, znate, meni je jedna osoba sve vreme tvrdila da Trump dolazi prošlog juna sigurno, pa za državni praznik 4. juli, pa sada da će biti u Arizoni poništavanje izbora i Pensilvaniji i Trump se vraća, Trump neće da je odlučio da ne učestvuje na sledećim izborima jer on hoće da bude proglašen po rezultatima prošlih izbora i tako dalje. Mislim, tu ima svega svačega, svakojake vesti slušam, šta je istina, to ja ne znam, neverovatnih vesti ima. Ništa, hvala profesore puno, ovo je bilo inspirativno, dosta informacija smo dobili i dajmo vremena i narodne inicijative na kraju kraja. Ma, ne možemo mi dajmo vremena, događaje idu i odvijaju se tako kako se tom brzinom odvija, vreme neumitno ide. I ja mislim, ako se ovo ne reši, ja tako ocenjam, ako se ne reši da se ova vlast meni do oktobra, ova zemlja se raspada.